Sad sam glasala i u redu je sve, nije nikakvih problema bilo. Kako vam se čini organizacija samog biračkog mesta? Dobro, sve je teklo, baš ide super. Članovi biračkog odbora su vam pomogli s obzirom da se glasa na tri listića? Da, da, sve je bilo po protokolu. Za nas penzionere ne ništa li da mu zadne Bog da bude bolje. Ja se nadam da ide na bolje,